Srdačno vas pozdravljam. Mislim da nije potrebno posebno da vas tu zamaramo sa nekim velikim govorom. Ja nisam dugačkih priča, ali jednostavno ono što sigurno treba reći i treba reći na kraju godine, posebno vama ovako u društvu, vidjeti vas ovako divno sve na okupu, to je sigurno to da vam se zahvaljujem ja lično, a inače verovatno da ste i gradonačelnik, ne samo lično kao ja, nego kao predsjednik skupštine, za vaš rad, za objektivnost. Ja sam za ovo kratko vrijeme, od kad sam imenovana na ovu funkciju, imala samo pozitivan doživljaj što se tiče novinara, što se tiče presa, i za to vam se posebno zahvaljujem. Ne zato što je, vi morate uvijek biti pozitivni ako mi radimo nešto ili ako ja radim nešto što naravno nije u nekom, ako to vi mislite da ocjenjujete negativno, ali mislim da korektan odnos što sam dobila od medija, što sam dobila od vas, je ono što je najbitnije i ja se uvijek trudim da to vama vraćam i da budem korektna prema vama i da vam pružim prave informacije, i neophodno je da građani budu obavešteni objektivno sa naše strane, odnosno preko vas. Vi ste oni koji to mogu da urade za nas. Ja vam se za to jako zahvaljujem i želim vam u narednoj godini jako puno uspeha u ličnom životu, naravno na poslovnom planu. Želim da vam se ostvare sve što vi želite i što planirate, i želim vam dobro zdravlje. Nadam se da ćemo i u narednoj godini dobro da sarađujemo. Zahvaljujem se. Ništa, poštovani prijatelji, predsjednica je naravno kao žena i kao privilegovana da bude prva rekla mahom sve ono što sam ja želeo, ja ću nastaviti u tom fonu. Dakle, želim pre svega da vam se zahvalim na izuzetnom profesionalizmu koji ste iskazali tokom 2012. godine. Ona je drugačije bila od prethodnih, ona je bila izborna i sigurno da je politički ulog političkih organizacija bio velik, pa i pritisak na vas značajniji, ali ste se tu zaista pokazali kao izuzetni profesionalci, zadržali dignitet, s jedne strane omogućili pravovremeno i da kažem iskreno izveštavanje o svim političkim akterima, s te strane omogućili način građanima da budu upoznati sa radom političkih organizacija, sa druge strane zadržali tu nepristrasnost koja je izuzetno bitna. Posle tih izbora zadržali ste i dignitet na način da niste potpadali pod pod koje je potpadalo veliki broj medija u Srbiji, koje vidimo to svakodnevno podležu senzacionalizmu i tabloidizaciji. Tu ste se zaista pokazali kao ozbiljni profesionalni i ja vam se na tome zahvaljujem. Naša saradnja u narednom periodu bit će dobra i kvalitetna. Vi znate da je Subotica jedan od retkih gradova koji obezbeđuje novac iz budžeta za rad medijskih kuća, i to ne iz namere da utičemo na vašu politiku izveštavanja i uređivačku politiku, nego da bi unapredili oblast javnog informisanja, jer suština vašeg rada zajedno sa našim zajedničkim angažmanom jeste da kreiramo događaje, da u tim događajima vi kao mediji na pravi način izveštavate i da naši građani imaju prave informacije o tome što se dešava. Videli ste da je naša tendencija ovdje da sve informacije ne tajimo, nego dajemo medijima, tako da se jer u principu smatramo da sve što radimo jeste i treba da bude transparentno i treba da bude dostupno svima. Uostalom, na to nas i zakon tera, tako da to nije samo stvar naše dobre volje. U svakom slučaju, želim vam da u 2013. godini nastavite da profesionalno obavljate svoj posao. Ono što je najbitnije, vama i vašim porodicama želim puno zdravlja i sreće. Sretna nova godina 2013. Hvala vam. I želim vam sreće. Naravno, ja ću reći, ne zato što sam žena, nego zato što sam predsjednica skupštine. I ne zato što sam predsjednica skupštine, zato što imam običaj da se obratim na svom maternjem jeziku, i šehe ritme koji
nagy-nagy szeretete és nagy tiszteletem megköszönjem a magyar médiáknak is, hogy az anyanyelvünkön tájékoztathattuk ebben az időszakban a polgárokat, és ezért az objektív tájékoztatásért külön köszönetet mondok, és kívánom, hogy a következő évben is ez a jó együttműködés folytatódjon, és kívánok mindenkinek sok sikert és nagyon jó egészséget. Köszönöm szépen!